Ja imam talenat. A sada isključujemo pojačala i zavirujemo u potpuno drugi muzički svet. Ja sam Nikolina Kovačević, imam 17 godina, iz Beograda sam i ovo je već treći put da se prijavljam da ja imam talenat. Evo, došla sam da vidim da li ja stvarno imam talenat. Iako se muzikom bavim i sviram više instrumenta, idem u muzičku školu, ja stvarno najviše volim da pevam i sebe vidim isključivo u tome, u pevanju. Kako bih prošla, naravno da bi, mislim, zaosjećala mnogo bolje, imala neki podstrek i dala sigurno mnogo više od sebe. Bilo jare moje, gde si bila dušo more. Dobro večer. Dobro večer. Zovem se Nikolina Kovačević, imam 17 godina, iz Beograda sam i od malena volim da pevam izvornu muziku, tako da ću večeras pevati jednu pesmu za koju sam onako posebno vezana i koja je nekako mene pratila ceo život i ono što ja osjećam u toj pesmi dok je pevam, nadam se da ću večeras da prenesem i na vas. Izvoli. Gde si bilo jare moje, gde si bilo jare moje, u planinu dušo more, u planinu gazdo more, koj te čuva jare moje. Gde si bilo jare moje, gde si bilo dušo more, gde si bilo jare moje. Šta reći, tvoj glas je toliko, on miluje. Ono što sam primetila da vi koji pevate izvorne pesme imate savršene impostacije, artikulacije. To je stvarno je predivno slušati vas. Hvala vam puno. Što se tiče izvornog pevanja, same tehnike, baš je to tvoj kvalitet. Pevala si ovu pesmu kako bi je pevala devojka u ovo vreme, svojom bojom, svojim doživljajem. Sjajno. Hvala. Ja sam uživao. Hvala vam mnogo. Hvala. Od mene da. Hvala. Da. Hvala puno. 3 da. Treća sreća. Da, treća sreća. Definitivno treba biti uporan. Upornost se isplati. Hvala ti mnogo. Hvala, vidimo se. Ja imam talenat.